21. mart 2024. godina, Svetski dan poezije. Prošlo je 50 godina od kako sam ja napisala prvu svoju autorsku pesmu i posvetila sam je vinogradima i druženju. Na moju radost živa dva svedoka koje su me podučavali lepom pisanju jesu moja majka Ivanka i moja nastavnica srpskog jezika Jovanka Karanjac, koja me predstavila na završnoj svečanosti 8. razreda da pročitam tu svoju prvu autorsku pesmu. A sad za ovu priliku pročitat ću jednu svoju novijeg datuma, takođe o vinogradima. Vinograde, grlim te. U 14. sam posvetila prve svoje stihove vinogradu, ne očekujući nikakvu nagradu, ali svetlost me nagradila. Nagradu primih s radošću i pticu što mi je doletela za večernje, uz koje je sletela k zemaljskom što je sa večnošću. Zlatnu nit spremih da ispunim nebeskog Oca očekivanje. S radošću svoje predanje i ljubav svoju da poklonim. Ptica s ljubavlju doletela, zakriljuje rod na granama. Blagodat sveta ka nama s neba na zemlju poletela. Grlim te, ptico presveta, što duhom svetim osvajaš i lozu radošću napajaš što nije od ovoga sveta. Plodovi vekovni donose pokolenjima radost svetovnu i naslednost svoju vekovnu svome potomstvu prenose. Za portret dar je potreban da ovekoveči pticu nebesku. Za lozu od Boga zemaljsku život je ovde prolazan. Grlim te, lozo iz korena, što data si mi sudbinski, jer nosiš plamen viteški od hrabrog srpskog plemena. Svetlost uz tebe tihuje, da tamu turobnu otera. Nijedna zemaljska potera mračna te ne pobeđuje. Radislava Bokšan, moji obgrljeni stihovi.